Prošli u GTA 5, danas imam GTA 5 online. Imam neke pućeve trke s avionima, znači da uzet ću ovaj, ajde. Ne znam koji idemo, evo se. Idemo, znači, sam koji su drugi, ne. Dobre. Znači, ne vjerujem ću pojeti, pošto nema puno, znate. Pogledajte menu, sigurno da je pravo. Kao što vidite, snimam facecam, da, snimam facecam. Ja ne znam, avion dolazim. Gdje da idem? Alo, gdje da idem? Šta je ovo? Krasno ti mama. Svirava. Nenormalno sve. Pijani gre trebaju zatvor. Ja stradam zbog njih. Opa. Ovaj na jedinstvenim vlasnicima malo neke probacije tako. To je žuti pegan. Skrećeničko. Stri. Umre sam. Šta ću sad, mama? Ajde. Šta? Predajem se. Predajem se. Das. Kraj. Ma da bre se. Ajde lepo igra. Vozio sam kod nazad da hodam. Aj sad ih sve ozara piće. Da, domaći. Opa, da, tako sam ovo. I da, pogledam u nekim klipima spominjao Stefana, to sam ja s njim unapred i onda zbog toga problema koji budem spominjao, pošto tad sam ja snimao, kao što znate, snimao Insanima, više ne. I da, najvjerojatnije ću promeniti, pošto ovdje nema ni to datum i kamere, onda mi je teško da gledam u kameru da ću promeniti malo ugao. Svetlina je dobra valjda. Ovo su neke razrkake, slušalice, znamačke, valjda su dobre, ne znam. Lep zvuk ima sad. Mikrofon im je očaj. No. Evo mi se baš ne sviđa. Dobre. Dotakni. Nije dotakao. Pa ne. Pijem bre. Šta mu nas budali? 6 sata. Ima još samo 8 sekundi bit ću DNF. Ne znam šta znači. Evo, pa tu sam bio. Mater ti. O, no je pa to idemo. 1000 čako, idemo. 355, idemo. I evo nas u drugom delu trke, znači sad ćemo strkati sa kolima. Dobro ćemo. Kampiru. Ne, da. Evo tako. Znači, oj, izabrali smo ovu kampiru. Samo da baš da se puca. Još mi interesuje da može se pucao. Čekaj, mi govara, pesmom sam nešto namestim. Ne, ne može se pucao. Jebote, konj. Ja sam krša izabrao. Ovi se baš nisu uzeli. Kako to? A nema veze. To je zato kako moji idu u krivine.
Ako mogu taj auto sujicu da uzem, brate, ideš, dovite u... Gdje si te? Ma! Sire... Ne! Ajmo ti izaći. Samo da... Sve za klanicu. Ući ću i ovu trku, daj, pošto ne znam da igram trke, ja to igram, čisto smijem tako da igram. Da gledam, ne smijem, ne to da igram kao što vidim. Mislim, na prvo drivernici mislim, ali opet nisam, mislim... Jebi ga. Evo bre, vozim Ferrarija tu, u Novom Sadu, pegnam ga, idem u krivine, driftujem, skačem po planinama. Šalim se ljudi, ja vozim Juga. Ja, sad sam došao s treninga, pošto zato nisam bio još tamo, ali sad sam došao s treninga, pošto imao sam trening pa sam samo snimio ono, pa ću sad s kolima, tako to. Vozim se Jugu, kad se vozim ja u Jugu, zašto? Zašto se vozim u Jugu, lijepo pevam, a me ružno slušati. Zato što lijepo pevam, a me ružno slušati. Mi se potpuno odigramo, znači nema više zadnje, nema. Znači napišite u komentare da vam se sviđa ova facecam, što nam je pošlo kod kovara, montaža, ali. Dobro, znači, evo štrkli videa. Kako driftujem ljudi, za plakanje. Odite desno. Izaberu mašinu gdje. Mislio sam prvo smarta da izaberem mašinu, sam to da je prenovi. Evo ovo je pravi drift. Oni ga zato peglaju. Ali ljudi, tako ne. Ma je laba pa je. Kako sam gledam, ništa sam ja. Moram da jedem. Moram tada bili pa jedem. Jedite lep. Znate samo. Šta je ovo? Sjebam se ceo. Ja nije za smeće. Evo srednjak. Sad ko Need for Speed. Koč Miško. Već biti DNF. To je sred vožnje kad sam ručno. Ja sam majstor. Ma stižem bre. Na vreme. I treći sam! Jeee! Treći sam ljudi, da. Mislim da je ne. Da, okej, da. O, treći sam, je. Ja su treće vode, da. Evo sam. Koji idu na auto? Ajde, hoću. Možemo krenemo, znači uzeo sam ovaj auto. Evo mene, vidi kako ja to, samo ovako. Dao je nešto samo. 1000. Ajde treba da je 20.000 pošto ću kući. Baš da vidim. Znači, baš me interesuje kako ćemo odbjegati auto. Pa da ti! Joj, pa imao sam ja takav nabučen auto. Znate kako ide, samo ovako. Gledaj kako on kreće, kako ja krećem. Turbo imam. Pukao sam i ovu
Jebem ti muziku. Ne. Tako već ne klime. Ja sam majstor, bre. Igram. Ne. Kako ga cepam. Jebem ti majku. Kako... I čuje se prdi, bre. A ga je zato deo i meni. Si živ ti, a? 90% da, 100% da nije. Need for Speed, novi sad. Kako znam da igram, bre, divim se sebi. Šaj se odlično nađe. Kao što sam rekao, pišite u komentare da želite snimiti dalje facecam, da sam puno ružan. Što ne znam da snimim puno. Kako ga zanosim je. Bacam ga. Faj sos, ma. To ljudi drugi sam. Od nas dvojice. I da ga zanesemo sam. Drugi. Idemo. Znači drugi sam, da, kao što znate. 12 bitno, to mi je jako bitno. Par su mi bitne. I ovo mi je bitno. I treba to za ove videonalne istraživanje, znači ni ja nisam uspio da pobedim. Ako vam se uživate, like i share, sad vidimo se u sljedećem videu. Ćao!